shit. WhatsApp sharing website, WhatsApp sharing button on website. Skužio kaj ga jebe, jedna tipa za moć. To je dobro za onaka ništa. Sad traje. Sad treba pesa slavati. Ono koša je bilo sad teža, jel? Što god? Imaš u kuzu dok to kliži. To malo za tu stranu postaviti, opa. Tu sam neke veći, to su neke prvi servisi, ovo kakav koji ti je operativ sustav, to. Ovo sam nema nije misle našo bilo ono, tipa sam onak jednostavno, cup cup. Kažem jedan kad nas pogleda ovo. Našao kao neku verziju za skinut. Ma ne, na nekom torrentu. Ma nije. Ovo nije još ova naša nvidia. I ova naša verzija. Navodno. Kažem pola film. Ne kužim priču.
više vole Starcraft, ovako realni ljudi to nego orki. Da, mislim, ali kao ljuda mi od najviše ga zanimaju. Bilo je ful. Verkli mogu, da. Ah, no, no, esto me siento a ti con tres. Ja sam desni na grču.
Ja bym. Ej, pana, już czymy.